Vodite Darko Tanasijević ušao je u Belu kuću kako bi ozbiljno pomrsio konce učesnicima popularnog TV formata. Ukućani pričaju o intuiciji, koliko im je pomogla u njihovom učešću. Međutim, očekivano tog programa je otišao u krivom pravcu. Uroš Stanić i Maja Marinković su zaratili, a uzrok je netrpeljivost Marinkovićeve i Aneli Ahmić. Maja je Uroša pogodila tortom pravo u lice, a on je zaurlao i zaplakao nakon napada. Konstantno me provocira. Rekao si da te je poslala Aneli. Urlala je Maja dok je voditelj pokušavao da smiri situaciju. Ajde probaj da me gađaš tortom, završit ćeš u džaku, rekla je Aneli. Ma šta ćeš ti kao jedna, samo ti brani ovog debila. Više ste mi preko glave došli. Uzvratila je Marinkovićeva.